ne idete nigde. Zato što mi je jako važno da se udružimo sada, kao što smo već 7 puta do sada, i da za bebu Vanju Malović skupimo 2,5 miliona dolara za lek koji zaustavlja spinalnu mišićnu atrofiju. Vanja je najmlađa od sve dece koje je ova bolest u Srbiji dijagnostikovana. Za nju se bori, nadam se, mnogo više ljudi nego što je njena porodica i da ćemo svi zajedno da šaljemo 1077 na 3030. Jutros je mama Milica sa nama preko video poziva. Dobro jutro, Milice, i hvala što imate vremena da se uključite u naš program. Kako je Vanja? Kako ste noće spavali? Kako je njeno stanje zdravstveno? Je li kod kuće ili u bolnici? Kako funkcionišete? Hvala Bogu, kod kuće je. Češće se budu u zadnje vreme, zato što je puna sekreta, pa onda to noću izgleda izlačenje često slinica i svega, ali hvala Bogu, kod kuće je. Za sad nema temperature, majka se bori koliko god može da to bude najbolje i da ne dođe ni do kakve upale pluća, da ne dođe ni do kakvih cevčica, aspiratora, bilo čega. Vanja ima samo 5 meseci, danas je njen mali rođendan, je li tako? Danas je punih 5. Pa želimo joj 1000 puta 5, ali da bude bolje i da njoj bude lakše. Kako ste, ona je rođena kao zdrava beba, tako? Kako ste primetili da je bolesna? Prvih dana je to izgledalo sve normalno, ali znači, možda nedelju dana pred tu prvu mesečnu kontrolu Vanja je opustila ruke uz telo. Onda je to u početku bilo čudno, okrenem je na bok da Vanja spava, Vanjina ruka opružena uz telo, kako jedna, tako druga. Ja mislim, govorio sve vreme, nešto nije u redu sa Vanjom. I onda onaj pokret kad bebicu podignem za ruke, ta glava zaostaje, visi. Mnogi nešto nisam ni primjećivala sad da ona mrda levo, mislim, nisam to ni obraćala pažnju. Ali uporno sam ponavljala, s Vanjom nešto nije u redu, Vanja nije dobro, Vanja nije dobro. Onda su mi doktori govorili da se ne sekiram, da je to u pitanju produžena žutica, da je to velika vrućina, Vanja je majsko dete, to je neki jun, velike su vrućine bile. I svi su pravdali to žuticom i velikim vrućinama. I onda na toj prvoj kontroli dobili smo upu za fizijatra i otišli u Sokobensku, gde je isto obavljen pregled i rekli da je to isto normalna, mislim ne normalna, ali hipotonija koja može da se otkloni vežbama. Jedino je, to nikad neću zaboraviti, fizioterapeut, žena glasno izgovorila da nikad u životu nije videla nešto kao Vanja. Što to znači? Žena je pokušavala sa vežbama povojiti. Verovatno roditelji koji se susreću sa tim znaju. Znači to su neki pritisci pod rebra, preko kukova, znači gdje izazivaju snažne stimuluse da dete mrdne rukom, da se jednostavno bori sa takvim pritiscima. Vanja nije imala jedan jedini pokret. To je jedino bilo crveno lice koje plače, ali i taj plač nije bio dovoljno snažan. Da, jer ona žena reka da ona to u životu nije bila. Mi samo to, stalno to zaboravljamo, dakle nije da je samo, da su samo ruke i noge. Njoj su svi mišići slabiji, što znači i mišići za gutanje, i mišići za disanje, i svi drugi mišići u telu koji nas održavaju u životu. Onda počinje vaša borba. U to vreme u Srbiji u toku jedna od kampanja za bebe, 7 ih je bilo do sada, koje imaju istu bolest. Kako ste se osjećali? Jel sumnjate, jel se plašite? Ili imate nadu da ćemo i ovoga puta biti dovoljno jaki da i za vašu bebu obezbedimo taj lek? Iskreno, plašim se puno. Plašim se tog njenog stanja da ne dođe do nekog pogoršanja, da se ne pojave neki respirator, cevčica za hranjenje, bilo šta, znači strah mi je iskreno. Želim da se taj novac što pre skupi, da stvarno taj lek učini to svoje, kao što i druga deca do sad. Znači, te majke su optimisti, žene su, iako su prošle sve ovo što i ja, ipak, znači, uvek govore, eto, primite lek, bit će mnogo bolje, vidjet ćete, naše dete sad može da se okrene, može ovo, može ono.
jedna od te djece, sad mala Minja, na primjer, imala je i koronu. Njena majka te reči neće upamtiti. Sad je rekla da moja Minja nije dobila lek, možda ne bi ni prošla koronu. Jer ipak su to djece koje imaju slabiju plućnu funkciju. Znači, iskreno, strah me, a opet, znači, želim da se taj novac prikupi što pre. Pa to i mi želimo. Zato smo i odlučili da evo ovaj dan praktično počnemo sa vama, da Srbija i ceo svet vide da je potrebno da napravimo još jedan mali napor, da i vaša Vanja dobije lek koji su dobili njeni prethodnici, osim male Anike, koja trenutno nije mogla jer je bila u toliko lošem stanju i sprečena nekim drugim bolestima. Vi, rekla bih, kao mama i cela porodica, radite jako dobar posao sa njom trenutno, jer čim, hvala Bogu, ne mora da prima kiseonik, odnosno nema respirator, to je već dobar znak. Toliko smo naučili o ovoj bolesti. Gde biste je vodili, Milice? Ja samo na kratko. Slušam. Ako mogu samo na kratko, koliko sam se ja informisala za malu Aniku, to dete nije u lošem stanju, nego jednostavno se pojavila antitela. Da. Na lek zogezma koji ima taj virus koji detetu daje taj strani gen. E, to je sad još jedan od naših strahova i kad se taj novac prikupi, šta nas sve može tu da sačeka? Tako je, nije to kraj. Neko antitelo na virus koje dete. Tako je, nije kraj. Samo da vas pitam, gde biste je vodili na lečenje? U Budimpeštu, zato što nam je nekako isti kontinent, blizu nam je, nekako se ne usuđujemo i zbog starijeg deteta da to bude u Los Angelesu, kao što su neka deca. E sad, samo za kraj da kažemo da ste vi jedna super porodica, da imate još jednog dečaka, je li tako? Tako je. Da uspevate da njega ne zapostavite. Ne zapostavite sve ovo vreme. Nadam se, Milice, da ćemo svi zajedno imati i snage i novca. Srbija ima 7 miliona ljudi. Za vašu i našu Vanju potrebno je, kad tako kažemo, 7 miliona ljudi. Samo 2,5 miliona dolara. Dakle, svako od nas kad bi dao po 100 dinara od ovih ljudi koji gledaju, već bismo krenuli značajno napred. Molimo vas svi, evo Milica, Vanjina mama i ja, ceo Studio B i Fondacija Budi Human za početak 1077, ali mnogo znači i bilo kakva uplata na račun. Milice, da ne budemo dosadni, ali da vas zamolimo da se čujemo recimo sledeće nedelje, ako nije problem. Da vidimo kako ide akcija. Baš. Mnogo vam hvala i ljubite vašu divnu bebu. Hvala vam. Borit ćemo se zajedno, niste sami. Milica Malović, mama Vanje Malović, naše osme SMA bebe. Ostanite tu, vraćamo se za 2 minuta, pre vesti još ćemo prelistati današnje novine. Hvala vam. Borit ćemo se zajedno, niste sami. Milica Malović, mama Vanje Malović, naše osme SMA bebe. Ostanite tu, vraćamo se za 2 minuta, pre vesti još ćemo prelistati današnje novine. Pet Shop i veterinarska apoteka Buvara, sve na jednom mestu za vaše ljubimca. Preko 5000 artikala svetski poznatih proizvođača, hrana, kozmetika, kompletna oprema, dodaci ishrani, vitamini, minerali, igračke i garderoba. Pružite svom ljubimcu užitak kakav zaslužuje. Posetite nas ili naručite online. Vaša Buvara. Dermavil je ordinacija za estetsku medicinu i stomatologiju koja pruža najsavremenije procedure iz oblasti estetske medicine. Individualan pristup svakom pacijentu i stručnost pružit će vam tim lekara i medicinskog osoblja Dermavila. Dermavil za vašu prirodnu lepotu. Deco, Milice, dok me nema, zapamtite 3 najvažnije stvari na svetu. Najbrži internet i do 1000 megabita u sekundi. Preko 150 kanala i sve vreme sporta. Besplatan fiksni sa celim svetom. A gde otiš opet? U prodavnicu. Danas je njegov red. Orion Telekom. Sve na jednom mestu, individualni pristup svakom pacijentu, kao i primjena savremenih, modernih i inovativnih tehnologija i upotreba sertifikovanih materijala su imperativ u radu Dental Centra Visil M. 3 zubne ordinacije, velika ISO sertifikovana zubna laboratorija su sastavni deo Dental Centra Visil M. Timski profesionalno koncipiran rad ogleda se u očuvanju zdravlja pacijenata pri pružanju svih vrsta stomatoloških usluga po svetskim standardima. Visil M.
Tokom COVID pandemije kompanija BioDez uradila je veliki broj dezinfekcija kako stambenih, tako i objekata u crvenoj zoni i tako dala svoj doprinos u suzbijanju virusa. Pored dezinfekcije, kompanija BioDez se bavi sanitarnom zaštitom poput dezinsekcije i deratizacije. Izlazak na teren je moguć tokom 24 sata. Neka BioDez bude vaša solucija za zdravi i ekološki život bez prisustva štetnih insekata i glodara. BioDez. Poslednjih 10 godina bolujem od teško kontrolisane astme. Poslednjih godinu i po dana kako koristim Primed 2, ja uopšte ne pijem kortikosteroid. Mnogo mi je bolje. Jednostavno sam se preporodio. Sve je okej. Primed 2. Diši lako. Rešenje za disajne tegobe. Kao farmaceut koji radi u svojoj apoteci, osjećam posebnu odgovornost kada me pitaju za savjet. Trudim se da preporučim preparate koji su provereni. Protiv hemoroida, naša preporuka broj 1 je Hemorex, prirodni melem protiv hemoroida. Ako imate problema sa hemoroidima, verujem da je Hemorex pravi izbor za vas. Hemorex, melem protiv hemoroida. Provedite nezaboravne porodične trenutke u restoranu na organskom poljoprivrednom imanju Eko Park Beograd i uživajte u gastronomskom užitku sa obezbeđenim parkingom za preko 150 automobila. Sve vrste vaših porodičnih svečanosti u Eko Parku ulepšat će naših 7 igraonica za decu, organske zasadi voća i povrća, jezero za pecanje, jahanje konja, zipline, mini zoovrt sa ukrasnim pticama, animacija za decu, predstave, kreativne radionice, streličarstvo i još mnogo toga. Eko Park Beograd. Sajamski dani od 15. do 31. oktobra u svim Delfi knjižarama, Laguninim klubovima čitalaca, u Srbiji i regionu, kao i na sajtovima laguna.rs i delfi.rs. Očekuju vas nezaboravni popusti i akcije. Ne propustite! Tri minuta za najvažnije naslove iz današnjih novina. Već mesecima Studio B skreće pažnju javnosti na to da cene hrane na pijacama ne padaju. To se nikad nije desilo. Otkad smo mi kao tim na okupu, dakle svake godine u ovom vreme pravili bismo priču o tome kako se sprema zimnica, kako je sve jeftino, kako vam se isplati. Ove godine nikako nam se ne isplati, zbog toga ne samo što nisu jeftiniji povrće i voće, nego zato što su poskupili i ulje i svi drugi sastojci od kojih bi se pravila zimnica. No lako je za zimnicu da vidimo mi šta ćemo sa ovim osnovnim prehranjivanjem stanovništva. Ulje i meso su poskupili, rekoh, najviše. Ulje je otišlo sa 140 čak do 220 dinara. Krompir bio je 50, sada košta. Borit ćemo se zajedno, niste sami. Milica Malović, mama Vanja Malović, naše osme SMA bebe. Ostanite tu, vraćamo se za dva minuta, pre vesti još ćemo prelistati današnje novine.